Nevena Spasić rođena je 7. juna 1986. godine u Beogradu, gde je završila i školovanje. Po obrazovanju je menadžer ekonomije sa diplomom i masterom stečenim na Evropskom univerzitetu Fakulteta za evropski biznis i marketing u Beogradu. Radi u jednoj od top 10 PR agencija u našoj zemlji kao senior PR konsultant i ima skoro 10 godina iskustva u odnosima s javnošću. Vodi neke od najvećih globalnih FMCG kompanija koje posluju u Srbiji. Za svoj rad dobila je dve prestižne nagrade, priznanje od najveće strukovne organizacije u zemlji u kategorijama korporativne komunikacije 2013. i najbolju implementiranu internacionalnu kampanju za društveno odgovorno poslovanje 2015. godine, kao jedna od najmlađih konsultanata u našoj zemlji koji je osvojio ovo priznanje. Projekat Ja fantaziram, koji je vodila, izašao je kao primjer u publikaciji Primjeri dobre prakse Danijela Lalić i Tamara Vlastelica Bakić za Univerzitet u Beogradu i Novom Sadu. Od srednje škole svoje veštine i znanja aktivno nadograđuje periodičnim školovanjem u Londonu, Wimbledon i Cambridge i redovnim regionalnim strukovnim edukacijama. Pored aktivnog angažmana u udruženju Plavi krug, član je i Društva Srbije za odnose sa javnošću i AFA ženske mreže. Interesovanje za aktivizam u polju dijabetesa pokazala je od samog osnivanja udruženja Plavi krug u Beogradu i aktivno učestvuje u projektima koje udruženje organizuje. 2012. godine učestvuje na prvom tranzicionom kampu za mlade lidere od 18 do 30 godina u Gamzigradu i 2014. godine na edukativnom kampu u Arilju. Učestvovala je na različitim manifestacijama u kojima je ispred udruženja provjeravala nivo šećera u krvi i edukovala ljude o zdravim stilovima života. Također, bila je deo organizacije aktivnosti povodom obeležavanja Svetskog dana dijabetesa. Zdrava ishrana počinje doručkom, digitalizacija dijabetesa, gde je bila koordinator i moderator panel diskusije Porodica i dijabetes. 2018. godine kao predstavnik Dijabetološkog saveza Srbije bila je jedan od predstavnika naše zemlje na Kongresu Evropske asocijacije za proučavanje dijabetesa u Berlinu. Nevena je zaljubljenik u muziku i svira klavir i tarabuku. Završila je plesnu školu Vračar za latino plesove. Aktivno se bavi sportom, zumba, pilates i plivanje. Ja sam dijabetes dobila pre 27 godina kad je bilo totalno sve drugačije. Zapravo nije postala ni svijest o dijabetesu. Tada se mislilo da samo stariji ljudi oboljevaju od dijabetesa, tako da nije postao internet, nisi mogao da se edukuješ. Budući da sam ja tada imala 5 godina, ne mogu da se setim prve reakcije, ali ono što je meni ostalo karakteristično i što me do dan danas prati je osjećaj gorčine u ustima. Ja sam se tog jutra probudila sa nenormalnom gorčinom u ustima koju nije mogla da prođe bukvalno ni kad sam pila sok, što nije trebalo, jer tako slatko rešava gorčinu. I moj tata je zapravo u tom trenutku nekako ukapirao da mi moramo da idemo u bolnicu. A htjela sam da kažem vezano za moje roditelje da su oni zaista ljudi koji su i dan danas mnogo čitaju i edukuju se. I nedavno pre toga je on pročitao neki članak upravo o dijabetesu i kasnije mi je rekao da mu je prva instinktivna misao bila da je možda u pitanju dijabetes. Kada smo otišli u bolnicu, meni je šećer bio 40, što je zapravo u bolnici bilo onako redak slučaj, budući da sam ja došla, trčala sam, bila sam vesela i tako dalje. Tako da ja zaista nisam imala predstavu o tome šta ovo što znači dijabetes ili da imam neko doživotno oboljenje. Roditelji sigurno su bili izuzetno uplašeni zato što kad se suočiš sa stvarima o kojima nešto ne znaš, one te plaše, izazivaju neki nemir, tako da sigurno to je bilo jako teško, pogotovo kad je dete u problemu, onda je to, da kažem, novi nivo strahova. Ali uz edukaciju i razgovor sa adekvatnim lekarima u tom trenutku, zato što tada nisu postojala udruženja, niti savjetovališta itd., morali smo zapravo se snalazimo literaturu iz inostranstva i na svaki mogući način što ljudima pade na pamet. Tako da ono čega se ja sećam jeste da su moji roditelji nekako uvek želeli da se ja osjećam dobro i da budem sigurna da ćemo mi prevazići šta god je u pitanju. I to je negde meni stvorilo osjećaj da zapravo ja nemam neki problem, ali da moram da ipak vodim računa. Kad imate dete od 5 godina, njemu kako da mu zabranite u tom trenutku da jede slatkiše ili da prima 4 puta insulin, to je zaista dnevno. To je zaista teško detetu objasniti. Ili opet kažem, zavisnosti od načina kako ljudi pristupe problemu,
prenose na adekvatan ili manje adekvatan način to i porodici i naravno osobi koja dijabetes ima. Tako da, eto, prve reakcije su zapravo gorčina u ustima i strah od nepoznatog. Moram da kažem da ja za početak zaista sam jako retko postavljala pitanje zašto baš ja i jedina stvar koja mi sada pada na pamet jeste kad sam trebala da stavim insulinsku pumpu. Tada takođe to je bilo pre 18-19 godina i tad sam ja bila jako mala. Kad su mi rekli da treba da nosim insulinsku pumpu, ja sam zamišljala da je to neki aparat koji će ići pored mene i tako dalje. I to je kod mene izazvalo onako jedno ozbiljno odbijanje. I tada sam pitala, velike Bože, zašto baš ja moram da imam i dijabetes i da nosim te aparate oko sebe i tako dalje, ne znajući da će to dalje da mi donese apsolutno fenomenalan život. I u različitim situacijama kada doživim neki emotivan pad, da kažem, prevazilazim ih na različite načine, ali sistem uvek isti, zapravo. S različitim ljudima, ali sistem uvek isti. Dakle, podrška, stalno pričam da je to najvažnija stvar. Ja sam od starta dobila podršku unutar porodice. Jedni između drugih smo komunicirali, bili smo otvoreni. Bili smo otvoreni ka drugima o tom problemu. Tako da svi smo uvek znali da ja imam određeni zdravstveni problem i da moram da imam neku terapiju. I to je negde meni ulilo danas sigurnost da nemam problem sa tim. Dakle, neću da krijem da imam neki problem, niti ga zapravo doživljavam kao da ga imam. Da se vratim na insulinsku pumpu. Dakle, trenutak kada sam trebala da je stavim, ja sam pozvala moju tadašnju najbolju drugaricu, današnju kumu, i rekla sam joj, Marina, ja ne mogu da nosim to, čoveče, izgledat će nikome u životu, neće pogledati, ljudi će misliti da sam robot i tako dalje. I stvar koja je mene smirila i nabacila mi osmeh na lice je bila to što mi ona rekla, ti nemoj ništa da brineš, ja ću kad budemo išli u klub da stavim daljinski na sebe i idemo zajedno. Ja sam znala da će ona to da uradi i to je jedna od najlepših stvari. Kad imate 16-17 godina, naravno da vam je najvažnije, mislim u to vreme danas, neke druge stvari možda, najvažnije je zapravo da fizički izgledate prihvatljivo i opet moja percepcija o tome je bila totalno drugačija od toga kako zapravo pumpa izgleda. Podrška. Dakle, ona je bila spremna da prođe kroz taj deo sa mnom, da stavi nešto na sebe kako bih se ja osjećala dobro. Takođe, ja imam jako širok krug, mogu da kažem, mislim i naravno ljudi koji me podržavaju, ali i prijatelja. Opet ta otvorenost i nekako način na koji vi predstavljate vaš život ili zdravstveni problem, ljudima daje mogućnost da komuniciraju sa vama i da se dodatno otvore upravo zato što ste vi takvi. Tako da, muzika, otvorenost ka ljudima, podrška, mislim da su glavne stvari za mene bile upravo zilaženje tih problema. Mislim, bilo je i situacija kada zaista, nije to samo dijabetes. Dijabetes je uvek bio propratna stvar. Dakle, ako ja ne mogu da se fokusiram i koncentrišem na neki ispit, ako mi to zaista ne ide, onda prvo krenem od toga da budem kako treba. Ali ne postavljam pitanje zašto baš ja ne mogu da položim taj ispit ili zašto baš ja moram 5 puta da položim vozački, što nije tačno, položila sam iz prve. Ali nisam okrivljivala dijabetes. Nisu mi moji od malena dozvolili to da radim. Gurali su me, ne mogu da kažem u vatru, dakle nisam bila blizu vatre, ali dijabetes je sam po sebi malo vatra, malo voda, malo te zagreje, malo te oladi, tako da u svakom slučaju mislim da je adekvatan način odrastanja i dobar sistem podrške koji se razvija i dan danas najvažnija stvar. Pa, iz svega što sam do sada rekla, definitivno je dijabetes u mom životu stanje. Ali ne mogu da kažem da nije bolest. Dakle, stanje je zato što ga ja tako doživljavam. To je, mi volimo u udruženju da kažemo da je to naš sladak životni saputnik. Svi znamo da životni saputnici, bilo da emotivni, bilo u poslu, životni saputnici u poslu, da tu ima i uspona i padova i da zapravo morate da pravite neki kompromis. Sa životnim saputnikom dijabetesom takođe mora da postoji kompromis. Dakle, ja sam morala da usvojim neki način ponašanja kako bih sebi pomogla i kako bi držala dijabetes pod kontrolom. Takođe, ima situacija u kojima zaista se osjećaš nemoćno, one su retke, ali postoje. U tim trenucima mogu da percipiram to kao bolest i da nazovem bolešću,
ali iskreno ja ne znam kad sam za sebe rekla da sam bolesna, čak i kada sam prehlađena. Dakle, to je jako retko, ja tu reč ne volim, imam i negativnu konotaciju, a smatram da dijabetes koliko god ima i pozitivne, naravno i izuzetno negativnih strana, je ipak stanje. Ne bih voljela da mi neko celog života priča da sam bolesna, zato što nisam. To pokazuje mi načinom života i da kažem nekim stvarima koje sam postigla, koje sam želela. Ali, ukoliko imate drugačiji stav ili ne vodite računa, to je jako važno. Dakle, edukacija, samokontrola, određen način discipline, ne, to ne znači, ja sam daleko od ljudi koji žive po knjizi. Ja pišem svoju knjigu i u mojoj knjizi piše ono što ja želim. Ali, takođe, da bih pisala tu knjigu, morala sam mnogo toga da naučim iz drugih knjiga, od drugih ljudi. Tako da mislim da je to ključna stvar. Dijabetes je stanje, ali ponekad može da se pojavi u obliku neke bolesti. Meni lično dijabetes ne može da bude prepreka zato što sam ja navikla da živim sa njim. To je, da kažem, je prednost imana kad dobiješ dijabetes kao mali. Ja sam u sve što sam u životu radila ušla sa dijabetesom. Tako da sam se navikla na to da možda imam određen odgovornost prema sebi da ne guram do apsolutno krajnjih granica sve što zamislim. Ali takođe mislim da dijabetes može da bude stimulans. I generalno kažu da ljudi koji imaju dijabetes se trude da budu još bolje, da pokažu zapravo da oni imaju stanje, a ne bolest. Ne mogu zaista sada da izvojim nijedan primjer što je zapravo jako dobro, osim možda kad su u pitanju neki emotivni odnosi. To je specifična tema i tema za sebe. Opet kažem, budući da ja nisam imala nikad problem da kažem ljudima da imam dijabetes, isto tako ne mislim da je to primarna stvar koju moram da kažem o sebi, ali kad se stupa u neki emotivan odnos sa partnerom, to u nekom zavisnosti u kom trenutku to želite da saopštite i kako saopštite, može da ima da snosi određene okvire nezgodne situacije. Tako da, sećam se da sam pre dosta godina, 10-15, rekla dečku koji mi se dopada i s kojim sam krenula neku emotivnu priču da imam dijabetes i to sve bilo u redu, sve dok njegova mama nije čula da imam dijabetes i ona je na sve načine, ali onako vrlo lepo upakovane, pokušavala zapravo da to nekako stopira. Njegova mama je do tog trenutka mene izuzetno voljela, cenila i poštovala budući da se poznavala sa mojim roditeljima. Znam da je to jedini trenutak gde sam se ja osetila zaista ružno. Osetila sam se ružno u smislu možda pre kakvi ljudi uopšte postoje. Da li je moguće da ćeš ti da zabraniš svom detetu da bude sa osobom koja ima dijabetes, a koja je s druge strane tako otvorena u tom problemu, odnosno otvoreno priča o tome koja se tebi dopada i tako dalje. Iz današnje perspektive to posmatram malo drugačije. Roditelji uvek žele najbolje za svoje dete i ne mogu da kažem da ne poznam ljude koji su doživljavali slične situacije. Stvar je u tome što, mislim sad da dajem savete o ljubavnim emotivnim statusima i vezama, ali ukoliko vaš partner odreaguje na okruženje svoje porodice, odnosno ako zaista to shvati kao neki problem ili nešto što je deal breaker za njega, to je to. Mislim, nemate šta tu dalje da tražite, to i nije okruženje za vas. Mene i taj dečko, mislim, mi smo i dalje u kontaktu i to nekom onako platonsko čao čao. Njegova mama izražava izuzetno veliko poštovanje, a to je samo zato što sam ja otvoreno njemu rekla, ja znam o čemu je problem, dakle, ja znam da se ja tebi dopadam, to sam namjerno rekla, ali da se ne dopadam tvojoj mami i to je u redu. Ali, s druge strane, to je bila situacija u kojoj sam se, ja kažem, loše osjećala i došla sam kod moje mame i rekla sam joj, mama, dakle, ne mogu da verujem, da li možeš da veruješ da se to dešava, to se nikad nije dogodilo i tako dalje. I moja mama mi prvo rekla, sine, pa nisi niti bogom dana. Ali mi je rekla, tipa, Nevena, mislim, svi znamo da se lako zaljubljuješ, ovo je možda bio drugačiji način da ti se pokaže da ovaj dečko nije, on nije za tebe, a ne ti za njega. Moja mama ima jako dobar smisao za humor i to je takođe izuzetno važna stvar kad imate ovakav zdravstveni problem ćerku koja se lako zaljubljuje, da na taj način možete zapravo da prevaziđete. Tako da hvala moje mami ovom prilikom, a i mami tog mog bivšeg dečka. Kad
Dijabetes danas je jedna cool bolest, mislim cool bolest, ono otprilike ako moraš nešto da biraš, to je, mislim, to ti sad ovako kažem, nisam krenula da pričam kao odgovor. Ali mogu nešto na tu foru, zato što jeste. Mislim, bar ja ovo što čujem ljude da kakve probleme danas imaju dijabetes, ti zapravo promoviš zdrav način života, promoviš ti očigledno udruženja, rade, mislim, raznoraznih grupa i tako dalje, da putuju, ljudi se upoznaju, gadgeti, tehnologija, iz percepcije mojih prijatelja, a sad i moje, je da je dijabetes cool. S druge strane, kad imaš nekoga ko upravo na pozitivan način to predstavlja. Kad kažem predstavlja, daleko od toga da sad ja dođem pa predstavljam moj dan kako sam ga provela, nego pričam jednostavno, moj dan jedan protekne mnogo dinamičnije od 90% ljudi, isključujući tebe i ove ljude koje mi poznajemo unutar našeg udruženja, nego drugima. Dakle, ja idem na posao, rano ustanem na poslu, bi trebalo da kidam, zato što želim, zato što me to loži, zato što to volim, volim posao kojim se bavim. Onda odem na jedan trening, na drugi trening, umeđu vremena možda popijem kafu. Ako ne idem na tih 200 treninga u toku jednog dana, onda idem u shopping, idem sa brtancima, idem da nađem nekog dečka, odnosno idem da se vidim sa prijateljima, izađem uveče, idem u pozorište, idem u bioskop ili čitam knjigu. Dakle, meni zaista tako izgledaju dani, ja jako volim da se edukujem, ali ne vidim uopšte dijabetes kao, zapravo ni ne razmišljam o njemu. Mogu da ga vidim kao problem koji je uznapredovao zato što je mnogo ljudi podložno da ga dobije i mnogo ljudi ga ima, dijabetes tip 2, tip 1. Da ne ulazim u statistiku, nema potrebe, mislim da svi znaju, ali ljudi su danas svesni da mogu da dobiju taj zdravstveni problem i bukvalno su na izvoru svih informacija da vide i kako da se izvrši prevencija i kako da se adekvatno reguliše i tako dalje. Opet kažem, mislim da ljudi koji imaju dijabetes i koji imaju zdrav stav prema svom zdravstvenom problemu, apsolutno mogu najnormalnije da se ponašaju sa njim. Ja nikad nisam videla dijabetes kao prepreku, niti mi je nekad palo na pamet da nešto neću moći da uradim zbog dijabetesa. Kada usvojite sva ta znanja i veštine godinama unazad, imate mogućnost da radite apsolutno što poželite. Ja sam jedno vreme svakog dana pre posla išla na plivanje. Sat i po vremena sam plivala, dođem na posao, odradim sve što treba. Dakle, budući da mi je dosta dinamičan posao, to podrazumava i sastanke, i događaje, i pisanje izveštaja, i planiranje, sve to u jednom danu. Nakon toga, zavisnosti opet od aktivnosti, mogu da odem na još jedan trening. Dakle, ti treninzi su zato što ja želim psihički i fizički da se drugačije, kako da kažem, setujem, da se opustim, da obnovim energiju itd. Nije mi primarna stvar samo da bih vodila računa o dijabetesu, već o mom, da kažem, zdravom telu i zdravom duhu. Da li idem na piće, da li ću da odem u bioskop, u pozorište, da li ću da odem na neku izložbu, da se vidim sa prijateljima, da budem sa mojim bratancima, što dođe kao još jedan vid treninga, ili ću kod kuće nešto da radim, pitanje je samo moje odluke. Opet, s druge strane, sve to može, sve ovo što sam rekla, može da bude i u jednom danu. Dakle, ja sam lik koji voli i vodi dinamičan život i ne vidim dijabetes kao bilo kakvu prepreku, smetnju. On jednostavno ide pored mene i to je, opet da kažem, meni normalno. Vraćam se, dakle, ako od pete godine ceo život prođete sa ovim zdravstvenim problemom, to je apsolutno prirodno za mene. Ali također mislim da ljudi koji dobiju dijabetes i u kasnijem dobu treba da budu opušteniji u smislu mogućnosti. Ne treba čovjek da polazi od toga da nešto ne može da uradi. Inače smatram da ljudi ne treba da kreću sa stavom ne mogu, ne znam, ne smem itd. Probaj. Što kažu, najgore što može se dogoditi jeste da ne uspe. A ti probaj posle još jednom. Dakle, što, mislim, čovjek ne može da izgubi ništa ako pokušava. Tako da, prednost današnjeg doba jeste upravo u tome što ljudi imaju gde da se informišu. Mnogo se transparentnije komunicira o ovome i ljudi se osjećaju sigurnije. Ne svako i ne svuda u zemlji ili u svetu, ali generalno je negde tendencija da se što otvorenije priča o svim zdravstvenim problemima, a pogotovo o dijabetesu.
Ako kažem da je kul bolest, kul je zato, upravo iz ovog razloga. Dakle, ona negde dođe i kao blagi stimulans da pokažete drugima da vi živite jedan zdrav i normalan život, ali da biste zapravo došli u to stanje svesti, morate da budete i takva osoba i da imate okruženje koje je za vas stimulativno. Prva stvar koja meni sada pada na pamet jeste edukacija. Edukacija o svom zdravstvenom problemu i razgovor sa ljudima. Zato što mislim da kroz edukaciju ljudi zapravo, naravno, uče o svom problemu i vide mnogo mogućnosti i načina na koje mogu da pristupe, ali se manje plaše. Ti kada se manje plašiš, razumniji si, racionalniji donosiš odluke. I mislim da je to izuzetno važno. Zapravo, ponovile bi se stvari, ali one su ključne kod mene. Dakle, edukacija, podrška. Kad kažem podrška, ne mislim na to kao bit će bolje, samo ti sedi i sve je u redu, nego podrška za mene znači čekaj čoveče, dakle, ti to možeš da uradiš. Ajde da vidimo na koji način možeš da uradiš da bude dobro prvenstveno tebi i tvom zdravstvenom problemu, da svima nama odgovara to. Dakle, u smislu da niko ne snosi u porodici teret tebe kao osobe s dijabetesom, zato što ti to i nisi. Dakle, moraš da preuzmeš stvari u svoje ruke, odnosno mlade osobe trebaju da se nekako odvaže, da budu spremni da prihvate savete, da ne misle da sve oni najbolje znaju, a s druge strane da imaju i dozu samosvesti, da budu sigurni da kada nešto prihvate od saveta, bilo lekara ili nekog stručnjaka, da usklade sa svojim aktivnostima i mogućnostima. Dakle, ja sam mnogo toga čula od 5. godine do danas, 32. Da sam sve prihvatila i radila, ne znam gde bih danas bila. Balans. Dakle, moraš da vidiš šta je ono što je u skladu s onim što ti želiš da radiš. Ali, ako treba zaista da bude jedna poruka, u dve rečenice, to bi trebalo da izgleda bukvalno ljudi. Edukujte se, pričajte sa drugima, delite vaše iskustvo i okružite se ljudima koji neće da ne mogu da kažem sažaljevaju, mada ima i toga, nego koji će da vas stimulišu i bodre, koji će videti da ste vi heroj. Mi jesmo heroji naših života, samo mi znamo kroz šta prolazimo i na koji način to prolazimo. Ali porodica to sa sobom takođe osjeća i zato mislim da je jako važno da u tom procesu edukacije i nadograđivanja svojih znanja mora da to da se deli i sa porodicom. Roditelji, braća i tako dalje treba da budu uključeni zato što će oni biti sigurni da ti znaš šta treba da radiš i automatski će biti manji pritisak i na njih i na tebe. Tako da mislim da je, dakle, da kažem, edukacija, komunikacija i ta podrška. 150. put podrška. Podrška u smislu, mene ceo život to prati. Dakle, od roditelja, preko prijatelja, preko udruženja, cijela ekipa sa kojom se mi družimo zapravo je nama vid podrške. Šta god da se dogodi, meni, dakle, to su ljudi koji su meni postali zaista prijatelji, jako bliski, koje mnogo volim i kojima ne pričam o dijabetesu, ali njima mogu najlakše da kažem ili čak i ne moram da im kažem kako sam se osjećala u određenom trenutku zato što mi šećer bio visok, nizak ili tako dalje. Imam dosta smiješnih situacija sa sastanaka. Desi se da mi padne šećer, da se tako malo pogubim, da izgubim fokus i ta situacija kada bih ispričala nekome ko nema taj zdravstveni problem bi vratno rekao jao, pa kako si to jao, čuče, otprilike s tobom ne treba čovjek ni da radi, ali ljudi koji to razumeju i koji mene poznaju će da kažu, ma naravno, Nensi, to se kod tebe ni ne primeti, ti ovako delačko da pričaš uvek u hipoglikemiji. Dakle, mislim da je ta podrška meni ključna stvar. Takođe, podrška sa moje strane drugima. Dakle, upravo zato što ja primam podršku, ja je i dajem. Mogu da podnesem, da mi ispričaju ljudi jako teške stvari, tu sam da saslušam, tu sam da posavetujem iz iskustva najbolje što mogu i ja to i volim da radim. I zato je sam rad u udruženju i generalno, da kažem, edukacija ljudi koji žele da krenu na insulinsku pumpu i tako dalje, jako lepo za mene, zato što vi znate da ćete nekome da olakšate život, ako ne da ga poboljšate bar. Meni dijabetes, mislim, to nije emocija, možda jeste, kao neka muzika. Znaš, nekad onako tiha, nekad klasična, nekad su bubnjevi, nekad je latino, ali definitivno kod mene se uvek peva i đuska, tako da dobro je.